Talas je plus radija, sada je 10 časova i 2 minute. U nastavku naše emisije ponovo se vraćamo temama koje su vezane za obrazovanje. Naime, jedna inicijativa da se otvori odeljenje od prvog do četvrtog razreda na Belom polju nije ostavila ravnodušni meštane Sukova, tako da su se oni obratili lokalnoj samoupravi, napisali jednu peticiju i traže da se ipak nastava odvija tamo gde se odvijala i prethodnih godina, u školi koja je stara preko 160 godina, u školi koja je nekada nosila naziv Bratstvo i jedinstvo, a sada radi u okviru škole 8. septembar. E, tim povodom u našem studiju je Dejan Mladenov, član inicijativnog odbora da ipak ostane po starom i da učenici pohađaju nastavu u Sukovu. U našem studiju je gospodin Mladenov, dobar dan. Dobar dan. Evo, ja sam ukratko rekao, dakle, da, mada smo mi o tome već govorili na našim talasima i verujem da slušalci Plus Radija znaju o čemu se radi, pa evo da kažemo kako je zapravo došlo do problema i kako se situacija rešavala ovih dana. Pa, problem je nastao kada je direktor škole 8. septembra, gospodin Ljubiša, na jednoj lokalnoj televiziji izašao i rekao da zatvara do četvrti razred školu u Sukovu, a da otvara na Belom polju i da ima inicijativu Ministarstva prosvete. Podršku, u stvari. Da. To je meštane sela Sukova uznemirilo i nikad do sad nije toliko ujedinilo kao po ovom pitanju. Znači, to je jedino što je ostalo u našem selu. A druga je stvar što mi smatramo da uopšte nema razloga da se to radi. U čemu je problem? Znači, lokalna samouprava je na inicijativu meštana Belog polja napravila vrtić i uložila ogromna sredstva. I kad meštani sela Sukova uopšte nisu imali protiv vrtića, znači svi smo komentarisali da će deca iz Sukova da idu u vrtić u Belo polje. U čemu je nastao problem? Znači, meštani Belog polja su mislili da će vrtić da bude besplatno. Kad im je rečeno, onda su nisu hteli da upisuju decu u vrtić, a znam pouzdano da su pojedinu decu upisali sa Belog polja u vrtiću u Pirotu. I sada, dakle, da objekat ne bi ostao prazan, da li, tako? Da. Da se otvori odeljenje. Međutim, pa, vi ste dobili podršku lokalne samouprave, jeste, zapravo, da tako ne bude. Juče smo imali vrlo korektan razgovor sa predsjednikom opštine, gde nam je on predočio da je on za inicijativu da se i predložio da sednu sve strane, znači predstavnici Belog polja, predstavnici Sukova, predstavnici ministarstva, direktor škole, gde će on posredovati i da se napravi jedan dogovor da ne bi dalje imali problema, jer nije lepo, znači, da se zatvara škola u Sukovu, a da se otvara na Belom polju. E, dobro. Vaši argumenti da tako bude su vrlo čvrsti, vrlo jasni. Mnogo toga se ulagalo u opremanje vaše škole. Da. Ja se prisjećam sada kada sam prisustvovao kada je asfaltirano dvorište. Da. Škola je jako lepa, na jako dobrom mestu. Tu je, dakle, gde, na kraju krajeva... Pa problem je, škola je, znači, u školu je uložena ogromna sredstva. Asfaltiran je prilaz školi, školska dvorišta, znači, škola se nalazi na odličnom mestu, dolaze dobri nastavnici koji predaju u školi u 8. septembru. Znači, argument meštana sa Belog polja, jedan od argumenta je bio da je odeljenje, da je kao ide prvi i treći, a drugi i četvrti razred, pa deca ne mogu dobro da nauče, što nije tačno. Znači, imamo x dece iz sela Sukova koje su išle u kombinovani razredi, pa evo, na primjer, moja deca, ćerka sad ide farmaciju, prva godina, sin veterinu, i jedan i drugi su odlični, da se ne hvalim. Pa ima od ćerke drugarica koja na ekonomski fakultet ima prosek 10, znači to nije tačno. Drugi argument im je bio, prelazi se pruga, pa oni su prelazili prugu i kad su vodili decu u Pirotu. U stvari, ceo problem je nastao, ne znam iz kog razloga, meštani Belog polja nisu hteli da upisuju
čas izuzetcima nisu hteli da upisuju decu u Sukovu. Da li ste se možda obratili predstavnicima okruga? Pa nismo se obratili predstavnicima okruga, evo ovog puta ih pozivam da se i oni uključe u ovaj problem koji je nastao, jer koliko sam ja razumeo, škola je pod ingerenciju okruga. I pozvao bi ovog puta da se uključi novoizabrana direktorka, jer koliko smo mi razumeli, elaborat za školu u Belom Polju je pisao odlazeći direktor. Mi smo imali jedan razgovor sa njim koji je bio stvarno, da ne kažem, on je navodio neke stvari koje uopšte nisu tačne. Mi smo ga pitali jel će u elaboratu staviti da tamo u zakonu stoji u Ministarstvu prosvete da ako ima škola u krugu od 5 km ne može da se otvara ta škola. On, jedini argument koji ima trenutno lokalna, pojedini članovi lokalne samouprave koji navode, to je spisak dece i sa tim spiskom se malo manipulisalo jer su upisali i decu koja su rođena 2013. godine. Dobro, ovo pitanje ostaje još uvek otvoreno. Vi ćete razgovarati da. I dalje kako biste ostali svoje nastavanje. Da, mi ćemo znači čekati sastanak koji nam je predsednik obećao, uzdamo se u njenu korektnost. Ako se i dalje nastavi to, mi ćemo malo radikalizovati svoje proteste. Znači, mi smo to predočili i opštini Pirot. Šta ćemo dalje da uradimo? Da kažem još da smo poslali pisma u Ministarstvo prosvete, u školsku upravu u Nišu i čekamo njihove odgovore. I da kažem još jedno, znači, hteo bih da kažem da se i u Sukovu rađaju deca, evo, na osnovu tog spiska koji su oni poslali, tamo piše oko 32 deteta. Znači, mi imamo oko 20. Jeste da je broj dece na njihovoj strani. Ali sad, ako se otvori škola na Belopolju, onda se duplira učiteljica, pa onda se dupliraju čovek koji će da čisti školu, pa niz drugih troškova. Onda će ministarstvo da kaže, sad treba školi da se napravi igralište, pa na čije leđa će to da bude? Opet na leđa poreznika opštine Pirot. To su dakle sve argumenti da ipak škola ostane da. I škola, evo i ovo u školi je sad pre dva meseca baš uložena dosta sredstva. Mi smo tražili, dolazili su predstavnici lokalnih televizija, tražili smo da direktor otvori da se snime učionice, da se vide sa čim mi raspolažemo. Direktor to i samo njemu znanih razloga nije dozvolio. Meni preostaje, gospodine Mladenoviću, da vam zahvalim što ste bili i vama što ste dozvolili da pričali smo o ovoj priči, nadamo se da će ona biti rešena na najbolji način za dobrobit meštana Visokova i Belog Polja. Hvala i vama što ste sve ovo pustili da kažem, pošto pojedine televizije to što smo mi rekli su kratili, prekraćivali i nije ispalo nešto po našoj volji. Dobro, svako odgovara za svoj posao. Hvala. Hvala lepo. Hvala i vama.